Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video. I kao što možete da vidite, ovo je malo drugačiji video, zato što imamo koga? Mariju Žeže. Tako je. Samo moram da objasnim šta se desilo, to ni ti ne znaš. Ja sam snimila sa bratom video kako probamo japanske slatkiše i uredila ga i ubacila. I onda kada sam videla, kada sam ušla na YouTube, nešto, on je trajao 3 minuta samo, a inače traje 15 minuta, a ja sam ga obrisala sa ovog đavola, sa laptopa, tako da moramo sada da snimim ovaj video. Aj, aj. Zato što da bih ubacila nešto umjesto tog videa, da ne budete bez videa ove nedelje. Tako da, eto, snimamo haul. Nešto si drugačija, Marija? Izrasla su mi uši! Životinja! Šalim se. E da, dakle radim haul, upravo smo došli iz shoppinga, ali samo ću ja da vam pokažem šta sam ja kupila. Na Marinom kanalu će ona da snimi kada dođe kući šta je ona kupila. Ona će ovdje da bude samo gost, da komentariš ono što sam ja kupila, ako mogu tako da kažem. Tako da evo počet ću sa nekom prestom. Sa ovom. Prva stvar jeste ovaj Victoria's Secret set sa 1, 2, 3, sa 5 ovih mistevaka. Bila je i sa mlekom za telo. Da, mleko za telo, onda šta je još bila? Bila je baš dosta, ja sam htjela da probam sve ove misteve zato što znam da su super. Čekaj da pomirišemo neki. A lepo svi mirišu, onako, neki su voćni, neki su, ne znam, meni su svi lepi. Svi su lepi, definitivno. Ti imaš Love Spell. Love Spell je meni jako lep. Ovaj mi isto jako lep. Meni... Ovaj mi je Amor, kako se... Ovaj... E, da izaberi koja ću ovdje. Ja imam Coconut Passion i on mi je bukvalno omiljeni. Da, to taj sam... A niću da imaš. Taj sam ja kupila, eto. Ja sam se nabirisala cijela ja... Nećeš da umreš od kapljica. Prelepo, Pure Seduction. Prelepo. Šta radiš? Da izlapi malo miris da bi se lepšo. Samo stavio. Okej, ovaj, ali ovaj Pure Seduction je sličan kao Love Spell, meni baš. Pure Seduction je lepši. Dobro, tako da uzela sam taj set. Sljedeća stvar, ovo imaju u Srbiji, ali sam morala da uzmem Aphrodita Cosmetics. Jako lepo. Vanilla Cream Shower Gel, dakle gel za tuširanje koji miriše jako lepo. I poslije ćemo obe sa njim da si tuširamo. Kao sladoled. Kažem kao sladoled, stvarno kao sladoled miriše. Mnogo lepo miriše, tako da imate i kod nas. Tako da... Onda... Aceton, zato što sam ga zaboravila od kuće i prosuo se. Ali lepo miriše. Ne, stvarno lepo miriše. Prosilo se. Ne, vjerojatno se prosilo nešto drugo. Dobro, sad ćemo ostavimo. To nećemo da bacimo. E, ovo. Labella Lip Butter Blueberry Blush. Imam svaki lip butter koji postoji na planeti Zemlji. Kupila mi još jedan, ali to je ovo drugoj radnji. Pa kao, miriše kao blueberry. Kao boroza. Jako lepo. Baš lepo i roze. Meni onaj se vanilom bio baš dobar. Macadamia, da. Da. I kupila sam još Revlon Color Stay, zato što on nema u Srbiji, bar ja mislim, a sve youtuberke pričaju njemu, tako da da. O čemu pričaju youtuberke, to mora da se kupi. Naravno. Logika. E da, ovo nema kod nas, ima na Filuniku, da. Birds, Bees, Lip Balm. Šta? Ja još gledam šta se toliko zaputala, čoveče. Lip butter, ali... Lip butter, ovo... Lip... Nešto za usta, balzam za usta. Ne mogu da ga otvorim sad, ali balzam za usta. Balzam uz usta koji je prirodni, znači 100% natural. I onda sam kupila dva Catrice High Coverage Camouflage Concealera. Jedan sam kupila juče u Zagrebu, ovaj sam danas kupila. Zato što ove mi je mnogo svetao i sad ide leto. Ove mi je super za highlight. Ali sad ide leto, tako da hoću da imam jedan tamniji. Dakle, Tristan nam je ruža preporučila. Da, nam je ruža i ona kupila. I završila smo s ovom. S ovom prodavnicom. Onda... Šta je ovo? Tumas Sport. Sportska radnja. Tumas Sport. Ovdje sam kupila ovaj Adidas. E, ja imam donji deo takve. Ima ovu kao kapuljaču i... Čekaj, da donesem. Ajde, dok ona donese. Uglavnom, sviđa mi se zato što nije obično belo, nego ima ovo kao nešto. Ja imam donji deo, ali nisam to kupila. Imam donji deo, isto što ona ima šaru. Kako lijepo izgleda zajedno.
Zato što bi tebi moja trenka bila velika, a meni mala. Ali baš lepo bi izgledalo da. Da. Tako da. Nije bio moj broj, zato nisam ja kupila, ali dobro. Ovo je Six neka radnja. Mislim da to ima možda kod nas. Pa ima Six kod nas. Kupila sam iste uši komarija i sad ću da ih stavim, samo da skinem ovo. Kako se zgida? Probaj tako da ne iskriviš rajf. Da, usmijem. Evo. I ovdje sam kupila nešto najboljoj drugarici, to neću da pokažem zašto znam da će gleda video. Šta radi, šta djete? Kupila sam ovo zato što sam zaboravila tuflare. Tufere kući, ima 100 komada, tako da ćemo da se brišemo večeras. Šalim se. Će da se brišemo večeras. E da. Ha! 7 pari čarapa. I... Ima do kraja godine da koristi. Zato što nemam čarape, mislim imam, ali uvek mislim gubim. Imam, ali nemam. Ja kupila sam ovaj sat, baš je lep, ne znam, pokazat ću vam posljednje. Meni jako sladak. Kao ima neke zlatne tufnice i baš da. Je lep, fizeći nama. Trastu. I rozi kajš. Evo smo kupila u DM-u zato što hoćemo da imamo spa night. Da. Da Marija ja sam ponela to zapravo od kuće, jedno sam njoj preporučila i kao, ajde, spa night. Tako da to ćemo da... Mogla sam dalje da ga bacim. To ćemo zajedno, onda, ja ne za drugaricu, nećemo da pokažemo. Kila Labela. Kupila sam još jedan, ovaj sam vam pokazala. Coconut, mislim da ovaj lepše miriše. Coconut, bukvalno kao kokos. Dobra. Ovaj mi je možda čak i drugi omiljeni, posle vanila. Posle vanila? Pa da. E, prelazimo na garderobu. Ovo je, ovaj kao, ovo nema šanse da vam pokažem, ali je kao kardigan, ali svi kardigani su na dugi rukave. Ovo je prvi koji sam naišla sa kratkim rukavima, pa sam morala da ga kupim. Ima ove, ako vidite možda. Da, ima kao nešto, ne znam šta je. Ali skroz je dugačak, ima ovi šlic kao. Sa strane. Izlaz, ne znam kako se to kaže. Ali da, baš je lep, ali ne može da se prikaže. Kupila sam ovu majicu, koja je ovako jako simpatična. Ja si mislila da su to unikorni. Ne, konji. Konji. I pozadi ima ovo, kao košuljica, takav je materijal. Da. Tako da simpatično je. Ne znam da sam ja uzela što. E da, znate što hoću vam pokažem? Znate. Dobila smo danas na Blogomani Beauty Box. Onutra sam stavila neke poklončiće i Marija je dobila istu. Dobila smo dezodorant. Što sam dobila u istoj boji? Aha. Kao Glam Box. Da. Essence The Gel Nail Polish. Gdje ti drugi? Ja nemam dva. Ja nemam dva. Strašno. Essence XXL Lip Gloss. Catrice Velvet Matte Eyeshadow. I uzorci. I... Uložaci. I u ovoj kesi smo dobile nešto što nama nikada neće biti potrebno. Ovo je Schwarzkopf gel za muškarce. Ali to smo dobile. To smo sve dobile na Blogomani za poklon. Tako da, to bi bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se dopao i ukoliko jeste, lajkujte ga. Pa snimit ću haul, ono, uskoro, bit će verovatno sljedeće nedelje, tako da. Da, i tako bi bilo to. Vidimo se. Ćao! Ćao! Jano! A sam te oborila. Nasilnički, bukvalno.